Ali sutra ili u narednim danima će se uraditi ovaj ulaz iz pravca 15. maja u ovo stambeno naselje koje je ispred nas, i to je nešto što će pre svega učesnicima u saobraćaju omogućiti da se kreću po kvalitetnijem i uređenijem asfaltu. Sa druge strane, mislim da će to biti dosta bezbednije, bez udarnih grupa, bez nekih iznenađenja, i nastavljamo dalje da asfaltiramo po našem planu i programu.